Fosm, ja. Taj diapoz, hoš duo. Ajde, ali late game, ali trio, ne, random. Možeš mi ja. Možeš mi ja, čekaj, dole tebe imam. Kako se zoveš? Wow, koliko imam friendova. Šta je meni tam? Kako je od kog ja umirem? Ne znam šta je meni. Mogu sama, sad ćemo mi trio igrat. Mio, ja, Mio i ovo tad ja. Boogie Down, imam Boogie Down, ovaj kap, ako to misliš. Ostalo mi je još jedan game, ali... ne možemo igrat kap, ja sam već igrao. Čekaj, kak se... Aj, kak se napiši nek? Ja mislim da možeš dva puta se igra. Oj kap. Znaš. Ma, ne vjerujem. Koliko ste vi imali poena? Mi, 1470. Koliko mečova? 4, još jedan na mjestu. Mi smo 3023. Aj, poslije promo, koč, znaš. Da prvo moramo da dođemo do 2000. Mm.
Mame roka, vadio sam krv za utakmice, jebate. Koliki put to vadio krv? Ja, puno puta. Ja sad sam vadio zbog, jer nisam malo prije liga, tako da. Ono kad se zategnu, ja ne pravim. Kad se zategnu, tebe boli. Ma... Kako imaš kojen ovde, ja imam tako kako. Ovo treka 200. Ovdje u običnoj areni je 7 ka 700. U areni imam 600. Ja 7 ka 700. Ne igram tako obično arena. Ajde, idem ja na drop. Redko idem na drop. Ti si PlayStation? Da. Alo. Jer ono, kad si ne vidi sezone, ne bavim se. Jer... Beći. Aj ti uzmi drop, ja imam spas. Ajde. Ajde, ajde, idem pare. Evo ti con mana una bisogna no cra de brate ho gladi brate. A previše baga ga će playstuješ. Fak mi da ovo može, hoćeš da promo? Divno item nekog. Ajde majte će jednog dobrog igrača, može? A sorry, ne da mi se to opet bez zombija. Kad? Ne da mi se igra taj kap sad. Ovaj poslan, znači. I sad ću daći za 5 sekund. Aj. Već šlendimo. Ha? Već šlendimo. Ali, vaga. Ja ništa ne mogu.
Sto krekan. Krekan još jedan. Ovdje. Dobro. Dođi, ja držim. Dođi, ja te strašim. Ne, toliko šteka. Ne. 300 pinga sam ja. E, sad mi se. Na početku nekoga ne smemo rašati jer previše šteka. Ne, 85 ne mogu. Ovo lik mi smeta što je mrtav bio. Pa znači mu pušat na početku jer... Da. I saw you in your truck, someone. Ja sam pitao, kako? Ja sam tam, ja najte pa sam mi došao. Ali pričao je sirad mio. Što? Što si rekao? Ali pričao je sirad mio, pričao. A da? Da. Sad ne. A možeš... Ti sad, kad ti dođu ti friendovi, znaš? Da. Ti s njim odigraš ja match, znaš? Da, a sve što možeš promijeniti imajte. Ne, ako igraš drugi put, ako promijeniš imajte dobit ćeš ban. Ali ne, igraš s istim i onda onu jednu rundu završiš. Ajde, idemo. Taj meni s internetom. 800 pina. Nemojte ono pušat, jer što je to. Nič kod ovog. Čekaj sad malo nešto na mjesti. Treba mi bi 10 sat. Ti ješ preko keyboarda? Ne. Ja igram nekad na keyboarde. Dobro sam na keyboardu. Ne, ja ne znam zašto meni toliko pinga. Šta? Okej.
moramo u zonu. Aj. Ja sam tako u ruku na gijem, zato mi teže. A u zoni to ispred. Nije u zoni. Ok. Idemo u bakšu, bakšu. Moj igru na joysticku, ali sam sad uzak keyboard. Imam. Zašto mi stih 150 metara? Ovdje likovi. Ne, likovi, likovi. Ima mi štetno. Ne, ja ne... Ne, ja ne mogu. Više van iz tijela. Alo. Dođi, dođi, alo. Krekan, dead. Da. Oh my god. Ne. Fight! Just fight! Ti možno trebujete? Ti možno trebujete malo? Neću. Je li jako kad tu bude zona, je li jako idu u riski? Da, skraćak, skraćak. Ili jako bude riski zona. 500 pinga, 30. Nismo u zoni, vjerojatno. Dođi. Čut, čut, čut. Mislim da je to njihova. Dvadeset. Yeah,
Ja sam već igrao kap, pokap, ne, ja sam već igrao. A niti mi se ne da sad. Denisu. Jelan. A radi već. Ali... Snimim. Ja sam priigrao kap. Mislim, što da ti invajitam, a igrao smo kap. Pa. Ja jedin, ali imaš neke druge jace? Šta? Imaš neke druge jace? Da. Ali imaš tamo bugi? Ne. Ja znam kako da znaš drugi, znaš ti. Šta? Pa znaš kako da znaš drugi, ma da, pa imam malo na kanta. Mislim da... Pa uzmi na onom pa igraj kod. Ma, ne radi mi na onom. Ne znam zašto. Ja imam drugi acica isto, da je reske na onom. Ajmo ovdje na strvo na malo. Malo, ajmo. Ovdje imam. Nije, ne imate pad. Ne, ne, ne. Ajde, drži. Ne, uzmi. Ide, ima pad ovaj, pad. Jaj. Ako je... Ali ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Ne, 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 ne. Pazi ovi. Vigam, vigam. Ostavio da idem. Dođem, dođem. Leđa, leđa. Leđa, leđa. Ne, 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 ne. Tamo te, 36. Drži, bi. A, tu mi sad. Ujevo. Više je skrekan, dead. Ok. Ding krekan. Prepara. Spas, spas. Evo slurfiš, evo slurfiš kod mene. Dođi, dođi, dođi. Ne, nemoj, nemoj, nemoj. Dođi. Dođi te pedam, dođi te pedam. Ne, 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 ne. Ne, ne, nemoj, nemoj, nemoj. Au. Ne, postavio sam pet. Ne! Bro, bro! Ajde, moram pedamo, pedi! Ajde, neko neka edite gore! Neko neka edite gore! Da, ne, kaj, ne, ne! Neće nas više. A ne, srušili nam. Kako je srušen, jebote? Kako je srušen, alo? Iznad je. Što je bilo?
Ina need medlik. Daj šest. Alo, editore! Došli do mene. Ja iza zaklanjam, ajde, ajde. Alo, češi? Vi ostanete tu jedan po 300 brika tamo. Ajde. E, di je taj br... evo ga. Da, zvona bržina. Medam. Čekaj, pomer se, alo! Ne, uzmi flop, taj slurp, paš medat. Čekaj. Čekaj gore. Ovdje li, loot! O, da, da, da. Nije. Kako je lik? Ja imam launchpad jedan. Ovdje ima pet. Vratimo se, drda! Dajte! Dajte, dajte. A zapadnije, da znate minci. Da. Ajde od nas su. Dajte, brat, ajde, došte se. Kako je lik? A, pedamo, pedamo, dođi. Pedo sam. Pedo! Di. Nice. Pedo sam kill. Ne. Alo, hi imam. Imam ostomeca. Dođi, hi imaš. Da, ne, lik. Dođi vam, dole, dođi dole, čekaj, dođi dole. Alo, zora, zora! Alo, dođi, splitaj ti metal, ti meni splitaj kamer, može? 50 je, ne? Daj se. Ne trebati malo. E, thanks. Mogu ja, mi ti sad igramo, 30. Po vamo ide. Duo. Šta ćemo duo? Jer ja neću arenu. Ne, kako sam mi kill? Mrao da biće kill. Pet builda imam. Vrati se, dropaj. Sorry. Kako imamo 10 HP, ovi što mu ubio? Da, koji kid. Nisu ni online. Šta? Ništa. A, ulazim na drugi kanč. Tako. Na drugi akaunt. Ne, neću sad, onda ću istrenir morat zagasiti tamo... Dajmo late game. Neću verni. Što liva? Ma išu na drugi akaunt ovaj. Poslije da.
Da, x, tes, g, poz. Poz. Šta je snapala? A ne, daj mi se opet, jer onaj dan nisi ti poslao. Pa smo izgubile vatrice. A ti... Gdje je ovaj? A, ćeš ući! Ajde, čekaj. Ovo je Rocky. Polažem. Mogu da... Evo, to je to. Ovo. Ne mogu ja više ovu arenu, kreću danas, nijednom nisu. Come on.
A možeš s nama like i stream ili tako, sve bi se. Hoću kao, ček sam, sam da završim. Ajde kao. Javi se sad. Ha? Čujem se ja. Sam čuješ, ha? Čujem se ja, sve. Kaj ti se dogodilo? Kaj? Ne znam. Razbio sam, ne znam kaj sam učinio. I nije kaj, nego... Šta? Pusti da ne govorim s riječ koju govorim. A možeš da... Ako se lajko se lajkalo. Lajko, lajko. O Bože, lajko stream. Ne znam pričati više. I subo. Napiši nik, napiši kako se zoveš. A, šta, pomirili ste se ti jer ok, ovaj, i sam ta. A? Šta kak to? Ko ti je to rekao? Pa, Roki. Kaj ga ti imaš na snegu? Da. Čekaj, stvarno? Čekaj, a, znao sam da ste se pomirili, nije mi rekao. Al šalim se, imam ga na snapu, ali nije mi je rekao. Imam! Imam, da! Dobro, što ti veriš? Ne znam. Ej, alo! Ej, alo, Bidi Bao! Pa da, kako ću vidjeti poruku ako ti meni toliko snapao si? Ja te ne, a okej. Broj moba mi imaš na Viberu. Ne imam tebe, koji ti je broj? Pa na... Ne imam reći. Na Viberu imaš! Kaj? Kaj? Jesu suriš na streamu reći broj? Moba. Ne veze što nešto.
Imaš na Viberu. Kaj? Kaj? Na Viberu imaš. Kaj na Viberu imam? Broj. Ti si u jedan dan dobio novi mobitel, a? Pa u pet, tri dana. Šta ti kažem? A, znači to. Lajto sam to. Evo, ne, sad ćeš me... Poslu sam ti! Na Snap! Da, ne, na Instagram. Ti si stvarno meni poslao na Snap? Ne. A, okay. Na Twitter sam ti poslao. Na Twitter, e, evo. Kad pošalji broj moba, meni stisne kao ono, porađer. Hoće u te nazvat, SMS, save. Save. Ok, lanič koji sam bio. Evo tu, došam te. I šta ćeš sada? Nikaj. Pa... Nula... Pa čisto da imam. Aaaa... Ko je ovo? Aaaa... B, nešto tri. Dobro, dobro. Jeva. Kako ti možeš do 2 ujutro biti u kalu? Samo, mi smo ti bili do 3, dok nam nije ušla mama u sobu. Šta je rekla? Ušla. Evo idem pitan. Ne znam. Dobro, Zaki, mi smo tebe zvali. Zakaj? Ali mi smo tebe zvali u kalu cijelo. Šta? Šta si rekao? Zaki, mi smo cijelo vrijeme zvali, a ti ste nisi. Ma kad? Kada? Pa Zaki. Pa u kao. Ma u koliko sati? Pol tri. Dobro, ja sam spavao u pol tri. Zašto? Što zašto? Znaš kakav mi spavio? Parti, pričali ste, no, niste se ni čuli. Znaš što je bolje da nisi bio kao? Ti bi to spričao to bio kao uvijek, da si sve stala, a ja ne spavio. Ne, poslao bi u moju grupu od razreda. Čekstvarno? Da. Čekstvarno? Da, čekstvarno bi, da. Čekstvarno. Ajde onda. Da, no, čekstvarno ću, da. Šta bok? Bra, kako ću poslat kad... Ne bi poslao. A dobro, ne. Ne bi poslao. Ček, stvarno? Pa je stvarno lijevo kol. Skoro sam prekočio. Alo. Alo, ček stvarno. Kaj ček stvarno? Kaj? A ne znam kaj. Pa, ti mi to poslao, Arjan. Ne bi nikom poslao! Pa da kad pišeš, to se napišu si. Ono, zadnja poruka na Discordu. Tako što si ti napisao. Možda da kad si mu
svejedno. Zakaj, ne znam, zakaj. Ne! Gdje sam? Zašto ne igraš Fortnite? Aaaa, ne znam. Nisam mi rekao. Ne, ne smijem to na streamu reći. Ajde. Jel mi čuješ ti? Da. Ajde na sve. Relax, poz. Poz. Ajde! Šta daš ti? Daj brzo. Mio je livo. Ne, Mio. Oh. Wann ist Robert? Wann ist Robert? Ne streamen, ich glaube. Nice. Czekaj. Ali tu igra isto kao ti. Dobro. On igra. Moram te rušiti. Odnijela. E, bio sam Newton. Sad ćeš mi. Eto, hvala mi što sam rekao. Ha? Jel me čuješ? Da! Koliko je to kuna? Koliko je to kuna? Alo? Džani ga je ukrao. Kaj?
Koliko je to kuna? Pa ti znaš koliko je to kuna i je li tebe piše u kunama? Pa da, ali neću sad li... Oj, što treba ću... Aj, još malo kreativ i onda kasnije malo treba. 610. 610. Znači, si ti... A, poblik je. Alo, si tu? Džane ga je ukro, znao sam. A, evo ga. Jeste Džan, jesi ti znao da je... A, nisam. A, ja ne znam ga bila napraviti. Neće mi resetio! Na 200 subova, hoćeš na 200 subova da radim zone, uvijek se. Ja, a, da, zna, opet ga Džani ukro, a šta ćeš, West Side, njegov gang će ga. Okej, ja nisam dobio full damage. Samo se šta, West Side najde. Moram te kacat, sorry. Zašto ne pričaš? Gledam Brizeza neki video na YouTube. A, ne gledaš mi stream, okej, okej. Okay. Na doma! A, pa ne. Evo, jebo! Ajde, još tih 9 rundi, još onda idemo na trio. Običan trio. Zero build. Zero build. Brazil. Ne! Co si zero build? I dalje me ne gledaš stream, jel da?
Alo. Opet ga džan ukro. Kaj, ne gledaš mi stream opet, a? Evo. Šta je? Glej! A sad ne znam. Dobre, dobre. Evo, gledam ti stream. A? Ne gledaš, a? Pa da, kako ti, pa ti si igra ujutro. Kaj? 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 A igra sam dok mama nije skužila na A još pet rundi. Ne, sedam nego pet. Do osme runde, evo. Onda idemo igrat prvi obič. Put sam te fullo. Opet ga je ukrođani. Da, znao sam ukrođani. Još dvije runde. A, šta? Sam ja sad ne pravim. Opet white. Imam charger, imam charger. Mrzim čark. Još jedna runda.
Okay, šta ja radim, šta ja radim? Ne, vidiš. Alo, mene ti je zvao neki privatni broj i ja sam ti opet rekao alo, nije, alo, niko mi se nije odgovarao. Ma zvao mene neki privatni broj, mi je do policije i onda je... To je to prekinuo. Aj, livajte. Alo, pa šta si ti mene pitao da li ću ja igrat? Zašto ne igram s tobom? I da li ću igrat poslije? Kako ću igrat poslije kad... Možeš. Možeš. Atman squad igra. Stvarno ćeš. To, koliko imaš točno pojena? Ja se jučer u hype kapu sam dobio 200. Imam sam ka... Šta? Ma ne, kad je... Kad je ovaj tu, kad su ovi livali, FNCS, išao sam ja Hype Cup igrat. Kad su ovi livali... A s kim se igra FNCS? Ma s nekim iz Discorda pa su livali. Znači, rekli su ajmo igrat Hype Cup i kikali su me. Isto kidu. Možeš u kao. Kao. Da ti sa mnom nisi igrao? Ti ne znam ni da li se ti igra. Tada. Igra sam cijelo vrijeme. Anton, evo, zovem te. Halo. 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 Yes, je ušao ovaj Marko, kako se već zove, champion. Ana, baci me. Igra, to me vjera.
Ne, običan tri. Daj, zašto su mi Wendell i Craig, to su pa... To su pa boli. Man, običan trio. Ja, mi Wendell i Craig. Aj, ja. Znaš... Ovo skrimovi u trio. I, skrimovi su u tri. Ne, ne znam, u tri ili u četiri. U tri ili četiri. U, ne, u FNCS. FNCS Scrims. A nije bolji su od... Nije, nije, ima Srđa tamo u FNCS. Ne znam da li još ima. Nisam odavno igrao, a možda ima puno grifera. Ne znam. Dobro, ali možda zato posle toga ima link, kog te nemam taj server. No, dobro. Ej, ej. Jesi ti znaš što se desilo? Da li znaš što se desilo? Da li znaš što se desilo, Aleksu? Kaj? Sad bi tu rekao, kaj? Hoćete squad, Nik? Ajde, sam... Ajde, squad. A, šta? A ti nisi, ajde. A šta? E, hoćete... Evo ga. E, a zašto si ti, ne znam, danas si tako sretan, a to se desilo. Sretan si previše. Ali... Možeš, samo možeš. Možeš, možeš. E, da, da, šta? A iskreno, iskreno. Ne! Ovo je neko šalje poruku. A iskreno. Ne mislim igramo, ali... Što? Ha? Kako se letio? Kako si... Ma šta? A iskreno? Nismo! Niste. Kak, ne znam kak. Kak. Ne znam ja kak. Ja idemo. Ja vam še intriga. A ta, likovi. Ja ne želim... Ne želim gubiti... ovo je najgore arita. Ne želim gubiti... Pojene u areni. Ima gdje na ovom akauntu arenu i da vidite koliko će ti dubiti. Šta? Možeš jedan gdje ima gdje igrat Lukas? Ma di? Ništa. Nema hoće. Ja budem odmah. Aaaa! Ovo grečki, kažu mi koliko im je zove Lirske. A šta ako ti to sad sve lažiš nama da se to nije desilo, ništa od toga. Da ima... Da, ovo sad. Ne, ne znam što ću toga. E ti šta? Na hands. E da, šta ćeš na hands? Ma nema scream... Nema screamova. Ajde, ali prije, i u duo. Ma ne, u 3 ili 4 kod ovih drugih FNCS. Da, daj pošalji mi nikom. E da, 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 da. Šiš čovak je pošalji. Sutra sam ok, šta? U grupu ovo. Ok, ok. Ok. Ja mislim da ja jesam. Znači tu moram veriti, čekaj. Aj možeš, aj možeš s nama. Možeš s nama. Ko će s nama? Mora biti dobar da bi igra s nama, da? Napisaj no hands, sad ćemo vidjeti. Da li on ima hands? Ko je napisao? Pogledaj. A što ovaj...
Ovaj Alex priča, na sekundu je onda opet... No. A, da. Evo, napravio sam ovo. Za ovaj Discord server. Daj, ajde, meni za to lokasim do 30. Ne. Si napravio? Evo ti je screen public. E, da. Ti su Koliko mi nas je? kodovi, nisam dobio kijeve. Imaš solo key. Imaš. Imam se još odključili. Neki tiket da kreitam, pa kreitam. Imam. Jo, ja starto, nisu i čekaj. Što? Ma šta ja znam? Čekaj, ti još nisi uš... A možda su grif, možda su sad grifere, prije nisu bile. Nijedan, svaki put srđu bio. Da. Jesu sad svi ušli? Yes. Da, zašto ne igraš na laptopu? Daj ne s... A jo... Oćeš 1v1. Ajde. A ne, ne, samo ću se želim. Što je to? Ovo. A ja sam sve ono hands, gledaj me. Igram duplo lošije. Marakonik snima. Ne vjerujem, pogledaj. Ako ima, onda ću igrati. Danas nema kapova, sutra je cash kap. Šta ja znam, vidiš da kad lajam, ne znam da bi lajit napravit. A ne, može prišli. Evo. Čekaj, šta? Pila? Ne, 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 ne znam šta, ne čujem šta si rekao. Da ne piši, samo napiši na Discordu šta je to. Na kužem. Pilan, pilan. Pilav. Imamo, mi imamo tricu, ja imam tricu. Ti. Imam dvojku. Tako si ovi. Rukba. Ima se sada. Aha, znam, evo ti je slušan. To je neka. Pa da pa ima turnire malo. Alo. E, Faruke. A da, ovi imaju svi ajde, mikrofon. Ajde, samo da je pričat u fote. Kopavle formulu u sezoni. 3, 15. Čuješ ti me? Ne. Rukba, čuješ ti me? Same te. Ne. Same te, same te.
pa, aha, hajde, hajde. Mohamed! Staj, staj! Pali mikrofon. Jesi ti onaj iz naše škole? Čujem, Mohamed. Koji je škole? Ja, aj, aj, pa ruke! Idi se bez Mohamed, ja imam. Bez sajda, ono. Džajna, ja mogu ga dobro. Takav iz Hrvatske, ja bi ruke, džajna. Kukuli si ima 1, 2, 3, 1, 2, 3. Što se to čeo? A, to je ko dobro. 3 digram ovo. 3 na 4, 3 na 4. Prati, hoće li 3 na 4 digram? A mi ne čuješ se, dalje uči. Da je zlobio paru. Čujem se, vrat, nego ne pričam. Pa stvarno da su ga sad ovo. Tu pa, čuješ se meni? Lika se, paruke. Ti, same de. Idi se back to hub, same de. Čekam vas u... Braću, libajte, idemo. 3 na 4, hoćete li? Nas trojica vaša. Mi prelazimo ti. Nemoj. Paruke, čuješ ti mene? Ja ne ga čujem. Čujete, deco. Čujemo te, čujemo te. Ajde, mu game channel. Ne, ajde, ajde. Prejdemo, okay. Ajde, uđete quick. Kaj ja znam? Paruke, mi prelazimo tim 3, je. Tim 2, tim 2. Dobro. Mi ćemo tim 2. Ne, mi ćemo, same de, mi ćemo tim 2. Da, pa, mi ja isto. Pa to. Sani, mi ćemo tim 2, vi ćete. Ajde, tim 1, Faruk, idi tim 1, Faruke. Ti trnu viša, ni ti jedan. A da... A da sluša, idu... Dobro. Pa, ti, mal, samede. Kralju! Muhamede! Samede, pređite. A mi smo tim jedan. Tim 2, pređite, kralju! Ja! Kralju, i ti isto goriš kralju. Aha. Nisi, nisi ti sama, samede, igrajte sa njima. Neću, bravo. Ne. Neću, hajde, ne. Ja, nisam double edit. To, to. Ja, to je. Pa nije fora, pa ne. Same de, treba te sa njima. Muhamede, više ti, Muhamede. Imamo li se, ti s njima, tim jadem. Sam što. Idi, izvali, idi. Dobro, će da joinu. Hajde, kjenče, da nama daš. Joinja, ali. Ljudi, ja. Ljudi, taj Faruk, staj, to je. A ja, vi nisam. Šta, evo? Kuj su obogovi, oni mentalni, oni krvavi. A da se mi su mi joinu. Šta, ti ima ti što, brate? Pa livo, je. E, na kraju livo, vam otvala. Kako to habiti sam? Izađu mi s Fortnite. Deco! Daj, ko ste vi? Kako ste se joinali? Deco, Invictus, Rocky, Iva, X100. Uđite, idite back to hub svi, hajde! Hajde, kako ćemo hub svi? Hajde, deco, evo me, Fortnite, sad tu, stani. Samo se gore. E, hvala, mogu vam se tam pregovorim. Ja vam se smije. Ajde, o, Lukas, Rocky i Mio, hoćete li igrati 3 na 3? Igra skon kako. Hoćete li? Ajde, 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 idite back to hub, hajde. Hoćete klik si do realistika? Klik se, klik se. Nego, deco! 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 Uđite... Ovi, ovi su blue, ovi treba da im kopiš. To su Makedonci. Iz Makedonije. 100%. A to su od... od Jovana. Tako je onaj Makedonac koji, koji govori djed. Pilav. Je, pil, pilav. Tako kaže. Pilav. A ne! Lukas? Da. A pilav! Ko je to razlog? Ko je to razlog? Alo, gdje ovaj? Gdje je Alex? Tako su goteli. Te servis, tako? Da, ne, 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 da se ješte. A nije ga otela.
pilav. Ko pilav, jel da? Gustav, si samo prestane. A ja sam mislila si žena. Pilav ti je. Levo sam. A je tri, late game. Ajde. Ono, pilav, krivo. Mislim, ja kriv što ga je, ono, Džanek što ga je ukrao. Gdje imam ja? No, ja, hoćeš igrat sa mnom ovaj late game. Ajde, ti znaju, pijeli na malo. Da, zašto ne igraš na laptopu jednostavno? Lore ime stole. Ne da ću se ja. Džanek ga je opet ukrao, šta ćeš? E, alo. E, alo, bidi bao. Da, ja ne znam, ne idemo se igrati Fortnite. A šta, kaj? Skrimove. A, skrimove. A nisu još skrimove. Ajde, znaš mi, ja te idemo u galeru i onda je. Ne idem se. Ajde, da ću. Ajmo neku mapu, ne, ne znam što. A da ti se. Da je onda malo bugare, ne. Horde Rush. E, daj, či sam. Pa ne, to. Da li možete redijat? Ja mogu. Ja mogu. Hajde. Možemo, ali high score mi piše 1470. Ali ne, ja sam se igra. 45, nešto. Ajde. Ajde, da, točite taj hype-up. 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 Ne, ajmo nešto. Ajmo D-tran. Ajde, D-tran. Ko su oni Miodrag? Ajde, 50 level default detran. Ajde, ko prvi pređe to? De... Ajde, ako pređem prvi, daš mi nuda. Ajde. Može. A zašto mi šutiš? Što je onak, Johnny ga je ukorao na neko... Da, vjerojatno ja, što ćeš? E, znam da sam dobio koronu. Ti... Još. Šta je to? Znači, dolazi iz groblja tek u 4, ne? Iz čega? Iz groblja. Groblje? Da. A, okej. Okay. Miša na groblje, spavat na groblje. U posjetu. A, okej, okej. Sjeve to mi. To je glumi, ko to gleda? Ko to gleda? Oj Alex, pa je mi PlayStation ide u smeći. Kaj, šuti više, koji ti? O, gledaj se kako su napravile. Aj. Ti bi što? Koji sporta kreator da koristim? Luka Teo je te. Luka Teo, on bio Raido. Luka Teo. Ozbiljno? Da. Kada? Ne znam. Raido me stvarno. Ti ti Arijana. E, a mi još njega gledalo. Čest, igramo do ovog njega, ali lako ne vidim. On to je mi streama više, jer ima fakultet. Da, da, da. Oh, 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 ko prvi pređe? Kren, ko prvi pređe? Ništa, ne osvaja. Ko prvi pređe, ništa ne osvaja. A moda? Pa dobro, ti. Ja sam prije u Caesaru s detranima, ono, bio sam pro. Ko je? Krauća i onda. Krauća i onda na bouncersko.
Da, da. A, ne, ne. Mislim, ja ću svoj to gdje. Svoj. Još. 39. Ne, 39. Ne, 30. Pilav. Pustio je to moja tepnuta stovak. Opet nakon izmah svojih glisti mrtvih za petanje. One by one. Ne sad vam ga, ne sad. Kasnije možda. Ništa od mog moderata, ja se mogu oprostiti. Ništa, neću sad vam ga. Di si, da li si zadnji? Ništa od toga, ja sam ti tu s nekim šitim. Kako skočit preko, pa nisam ja... Ma di ste vi? Aj, čekam, čekat ću vas, ajde. Kako nisam ovaj klukan? Kluk, kakav... Kakav kluk? Alo! Pa ne mogu se na to popet... A, mogu. Pilav, ja sam, evo, na 20. ću vas čekat. Ovo je džubreno, smrljo. Ma šta ne, šta je ovo? Ovo nikad neću preći. Sad kad pređi mi se prije. Ovo je ovo, mama, ja. Kako se ovo može? A. Šta? Ali 20. 20. sam. A kreni. No, no, na kojem si ovo? Na 20. sam. A vi? Na kojem ste vi? To piše, piše, piše. Na 13. Ja sam na 14. Prešlo. Go. Bam! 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 Dobro ti bam bam kada ti nekim šo... Okej, okay. Ovo to je stvarno default detran. Gle kako lako, sorry. Lako je umro. Pa išao 17 puta već. Ko? A, ti. Kako je mi on porano i ovog filma? A šta ti radiš u kolu? Gledaš TikTok? Šta je? Oj, gleda TikTok. Binč, mrš. Pa, znaš što? Ovo da se puta u pić. Da, ne znamo i što li Bože, ja ne znam da li to on govori ili na TikToku. Da. Onda. Ja, Secret fish. You found the secret fish stick. Finish level. Da, ja ću ovdje doći do 50. levela, vi nećete ni do 30. Nema 50, nije nema 40. Ma ne znam koliko ima. Kako? Ali detreni su... Bro, detren nizi, ja ovdje 3 harde detrene u sezoni... Kad igra Dr. Joker. Koji sezoni igraš? 6. Da. Ja mislim sad 11. Alo, ja čujem nekog. A, ne. Pilav! Uuu, šiš, šiš! Šiš, šiš! Bam, bam! 32. idemo, bam, bejtam. Bam, bejtam. Bam, bejtam, bam!
34. Bam! Bam! Zašto je toliko... Ne, ovi su stavili... Toliko... Ovo je doslovno default detran. Ja sam bio na leđu, sam pilo, ću pojesti. Daj, na 19. ste svi, ajde, možete li to? Ali možemo ga podurlati. Jedino, kako možete. Ovo je zato mi na ovim nekim cijenim koji su veličine moje viši volum pol. Ajde, ja na 37 ja čelam ovdje. Vidim da si trekando to, ali se ne vrijediš ti. Pa znači, da. Znači, ja ti ja budem prvi ministro, ali dobimo terasu. Možeš? A, to nisi rekao. A? Dobro, daj, ne budite da rekao. Ali mi mogu žao u svoj kanal. Zato što ti family friendly. Jel tako? Jesi family friendly? Da. Jesi. Da. Jebem ti maske. Jebem. Šta trebam tu? Malo manje, za konce. Šta mo... A, ajde. Dobro, no, tu dilemo kratko, samo ja mogu kratko, znam da su jedan je lopi, evo, malo. Da, koji se godište? Oni su 2011, sam ulađu da vidi. Dobro, ja nemam ovo prijeći, ali. Još 9 levela. Još 25 levela. Ma... Snowsa, ko je to? Prijatelj, onaj... Snow Santa. A, da, Loren and bro. Da. Loren and bro. Da. To je, da. Rock Invictus. Ne, čekaj. Dobro, Lukas, mislim da sam malo zaneželji da malo pohalim, ali nije bi. Aleks ti je nama pokazivao... Na nekom igralištu ste to, ne znam. Ma ja njega jedva čujem. A, znaš kaj? Aleks ti je jako veliki pederko, ali dobro. Sam ti to reći. Ali pod pederko smislim za to malo, onako baš pede. Znaš. Pa ti razmisli, znaš ti što je uzim. Vidiš? Malatka, ka, ka. Je, šta? Kako ovo? Ajde, idemo igrat skrije. A ti si livo? Da. Ajmo skrimo. Tiho. A pila! Pila! Da. Da. Spitan. Dobro, daj ti, prkiš, popušim, upušim. Evo, Meliju. New smart builds. Smart. Smart builds. Ovo, kaj radiš? Da filiš ovdje. Prelazim, ok, 48. sam level. Gledaj mi stream sad. Sad ću vidjeti kako ću preći. Gledaj mi stream.
Dollar bills, keep on smiling. I can be the money. Nice, 49 i napokon. 50 i ovo je zadnji. Da li je ovo sad? Bam! Nisam uzao ovaj. What the fuck? Okej, ovo je jako teško. Kako da ovo prežemo? Nice, prešao. Don't you support anyone in the item shop? Use the code through the window, thanks. Čekaj. Neki parkour, čekaj. Za masku. Za masku. Da. Mano, best. Gledajte. Pausa. A šta je ovo? A kaj je ovaj njem prvi mali čovjek pozadnji? To nisu džepi. A, to sam vidio, taj TikTok. I'm still eating. Dala be, evo. Imaš ti dual keys. Za 4 minute je. Gdje je Alex? Zašto ne priča on? Zašto? A zašto si to napravio? Zašto si to... Kaj je napravio? Pa to, znaš, kupio. Koliko mjeseci je kupio? Jovan, sorry, ne mi se ljutiti, ali igrat ćemo trio. Sada ćemo igrat trio skrimove ili? Da, sam i on. Ali ovaj, evo ga, ruka ona. Da, dignuo sam ja, nemoj ti, ja sam dignuo. Joj, da. Jedan trio. Da, one per trio. Ima dosta ljudi. 7x7, 100 poena, mislim ona. Mislim ona više od Mongrala jebate, Mongral ima jedno 8k. Mislim ona. Pošto ona, nema mikrofon. Anton samo vrijeđu, sve vrijeme, ajde bok. A? Ne vrijeđam, mislim ti sad napravi. Ovo je tako. Kaj? Alo, nemoj redijet! Ja ću ti reći čekaj. Ej! How? Mobitel, to je to, piše kod! Redijajte! Mio, redijaj, Roki, redijaj. Eto. Stvarno išao? Nemam pojma što sam u redi. Ko smo lobi drugi, a treći, a? Ne! Gdje su prvi? Samo da neki tim liva, please, ono. Please da neki tim liva.
Ne, neće biti 300. Će ovo, može doći, ali ne vjerujem. A može doći, stvarno. Hoće, hoće, hoće. Koliko je ruka bilo? To je Rene Grant, da, to je šupra. Šta je ušao dobro, ovo je dalje u šopu. Ariana Grande u šopu, zašto nisu Bugu vratili da kupimo na njemu? A? Mi smo učer igrali do šopa, no. Da, vi ste igrali do 3 ujutru. Mi smo pričali, kao. Znači, igrali smo neke malo, smo pričali, ja nisam mogla spati, no. I šta je onda je ušla mama u sobu u ovom, jel da? Vjeruj mi, bolje da ne znam šta je on radio na kameri. Vjerujem. Da ti bio u palu, ja mislim da ti je rekao koja pederčina. Znači, šutit ću. Šutit ću. Šutit ću. Šutit ću. A da, on, a ne, on nikad ne igra cash cup-a, on samo viewing party. Markonix nikad ne igra cash cup-a, on samo viewing party radi. Mislim, ja ne većinom gledam njegov viewing party kad ne igra. E, zna, a znaš ko je onaj crni, ak znaš? Možda ja sam ti s njim jednom igrao. A, crni, da. E, da. Znači, on, te, on prije kad još nije bio tako dobar, niko nije znao za njega, ja, on traži za SMCS dvoje, i ja ti njemu se baš javim, igramo, on ima 24 pa pojena te sezone, igramo kao za test, i onda mislim nije stila igra sa mnom gdje sam malo loš, i vas njega sam se loša. Malo. Ja sam kao ono, sam igrao s njim. Dobro. Sam tako dobro. Ja sam jesam njemu ni svoje sve, a neki propali, mislim da je dobar test. Alo, znači Mio, ne smijemo, znači kad dođe do 80 likova, nema više pucanja. Nema, pa nisam, kad se srđu upali mi druga zavlja. Ti to... Alo, čekaj, čekaj, ne, aj kre, ne, umrat ćemo. Ajmo na ove tri kuće. Da. Al, ne znam da li još, ne znam da li se još steka na game-ovi ko prije to. Joj, neće onda biti toliko steka na mislu. A šta, ali zašto je ovo tu kao kocka oko te kuće? Zašto? Šta, šta tu? Neko ne ide, neko ne ide, neko ne ide. Počekaj, da neko sam se kupio PlayStation 5, ali? Da. Zato je... A ček, zašto je kupio stvarno? Ako igra samo Fortnite. Mislim, dobro, ajde, ono. Dobro. Šta, jer sam ga kupio, ali ja, ja sam ga kupio jer igram FIFA. Da, treba ti za... Ultimate Team, online. Ne treba za taj. Evo, FIFA i svakog lika pobjedim, ono, ništa mi ne mogu. Ne smo tako. Koji ti imaš? Lali imaš. Malo ti. Igraš ti FIFA? Pa igrao sam prije ovo 12, 17, 16 i Ko je šta, šta je očajan? Ona je novi pet, jebote, pet nam pa. To...
Znači, najgopro, vaš učinjenar u dvoru igra i sve kada upoji. Ima najgore odmijen. Znači, ovo stoko da ima 300 pila i... Pa, pa, pa. A, bolo me... Pre... Ti kao vinaškovi? Ne. Je, sve ne, vino sam, ali su bili 30 likova su ušte u lobby. I to trios. Ja sam jedno vino s Matijem prije dvije sezone. Ja Maki jedan neću, uzeli smo high. Vino je drugi, ne prvi možda sam vini. A vino je onako 45 možda. Ali nemojte još, još malo je pa nema pusinja. Još malo je jedan lik. Dvije crtice, ne, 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 ne. Dobra, ne. Ne, mi ugađaju! A, tu mi auto! Mio, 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 Mio. Uđi u auto, Mio! Mio, uđi u auto! Ne! E, da, nisam to mislila. A da! Aj, doći vam po karticu. Sam da šest likova. Sam da sve, ne, sad, sad nema pucanja. Zašto? Aj samo neko mi probaju da ću fajtat. A umri ću. Jebo se nisam ušao u promo 20 dana i sad moram na ovaj akarast opet raditi. Pa tako ja. Mislim ja napišem okay. Samo lozenku i pasvoru. Ja znam. Gle lik tamo, lik je tamo. E, da, bit će srđe to, dobro. Ej, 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 da, nam treba pucat. Please don't. Uđi, ne mogu ići u brod. Eh, sad nema pucanja, sad. Samo da me ne grije. Rebutam vas tu. Like a pause. Jel može sub lajku znam se? Ako smo se... može. Može se ovo, naravno. A sad ću samo da ih rebootam. Slovenija makes best ćevapić čin. Nema fajtanja. Pa što, svi se rebootuje, dobro, sve će ti se, evo, sve će biti 81 lik. To je toliko stekano! Ovdje je još, još manji grifera sad ima, šta je ovo, čekaj. Evo, 80, 81 sada. Dođite, dođite, dođite. Da li si dohito? Alo, si dohito? A, onda da, onda. Ok, 83, ma šta je ovo? Do 99, do ne. Gdje je ve... E, ne znam, ne igram.
Ne igram već par dana, ne znam. Ko? Šta? Kad je fajn. Kad se srđu pali. Kad se srđu pali ili kad počne treća zona. Kad završi druga zona. A dobro, znači sad počne srđu, ajmo reći jer ovaj game će prvu zonu dostati. Slurp truck. Nemojte... Drop! Nice, imamo pad! Nemojte... nemojte se healati, imamo slurp truck. Ovo, ne ja sam odpakujem game. Čekaj, ja hitam drop, zašto... A ne, ne, ne ga pusti, ne ga pusti, previše da trošimo metke. Dođu, ja. Idemo mi lootat ovo, ovo nije lootano. Šesto. Mogu je launchpad? Ja. A, ti tarpaš. Slovenija, Meksika, Ura. Ne, ne mislim. Uzmi, ne, to je, ajmo na slurp truck, idemo. Nema slu... pa bio je... A, healajte se ipak. Nije bilo. Minija, kupite ono. Šta ima minija? Jebem slu. Skoro sam farmite metal. Le, ovdje ne, ovdje će nam se... 10 FPS-a će meni biti. Ja se sključio s tim da ne vidim. Ja isto. Pa nema čine to. A idemo u zonu. U FPS-a mislim, da. Vrti mi 60 sada, ali... E, mi ja dođu. A, uzim. Mogu će me vrti 22. Ma ne, srte, dođi s autom i onda tu pedamo. Da, ali ne, mi moramo svi biti ono full da ako hoćemo, toliko tarpas moramo sad. Koja je zona? Druga zona, evo kad se završi ova zona, idem, može se pucati. A čekaj, da li se sad možemo fajtat? Šta? Da, da, da. Pedom, pedom. Ima, ima komatke za pump. Za pump, evo ti. Da, ja s pedom idemo. Ne, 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 kako smo bilo ovo, si ti hito bio na glit? Ne znam. Sad ima pucanje, alo. Dvoj zva do... 22 sam ga hito, hito sam ga 22. Uzmite metkite, vi. Ne, evo ti!
dođi, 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 dođi. Ah, 308 below, šta je? Ima šta je taka ZR? Sada ima pucanja baš, dođi tu. Ne, trebamo nekom dođi, ne, ne, uđi u auto, brzo. Ti, Roki. Da, di su likovi? Ispred decima mi. Ovdje. Decimo, decimo, ne, ne može, ne može. Leđa, svi nas spredi. Ajde, previše se cijepimo. Ne, ovo je užasno. Pa ne, nam mi se više igra, tiskano ne igraću poslije, ja idem sad. Ne. Stvarno, nemoj sad. Ajdeš malo. Jer za 15 minuta je novi. Za 15 minuta je novi kod. Ne, nam mi se stvarno, igraću poslije. Kad dođe Matić u igre, za nekih... Onak sad prema... Ne, ne, se, evo, smarit. Ajde, jem ja ovo. Ajde, ajde čo. Da. Ja sam se dojako, čekaj se. Odjavno. Sve što Čehi možda ima... Sve malo. Hajmo... ovaj. Nešto je, okej. Ovdje. Ne, ovdje, ovdje, ovdje. Novi znak. Ajaj. Tu je jedan. Spravio ga drugi. Mislim, morate.
Oh. Ok. Oh, no, questo non è nice. Pause, Anton. Anton è scegliere. Ajde, ovo ćemo jedan game, u stvari za 7 minuta i kod 8 minuta i onda ćemo skrimove. Rezi. Imaš ono, onaj skin, jer sto. Ja sam 103. level. Ali ništa ne vidim tu. Tako previše svjetlo je ovo. Ovo je u timovima. Šta je? E da, čubit baš. Era, ovaj prebil ga. Okay.
Facciamo tutte strade grazie scremo alla due. Non siamo a dovezza. Vai vai. Ti do che sta. Oj, da samo skoči u vodu. Ah, je zelo bilo. Aj, aj, aj. Za 3 minute. Mi ćemo morat livat ako sad ne moramo, jer je kod. Da, ja sam liva. Ja sam mrtav. Livaj, livaj. Что? Да, с этим скрим. За минуту и садочек. Как долго?
Elite Customs. На Discord это. Are you ready? Jan, možeš nakon ovog gamea, mi ćemo sad ovaj, igrati skrimovi jedan game i onda možeš, jer već smo ušli u prve lobe. Kao. Jo, ako sad ovdje bude Grifera na ovom serveru. Ajmo tu, čekaj tu. Jednog sam na oko. Ne. Stala. Ne.
ma super, jednog sam mnogo revivala ću ga. Ma ne. Aj, daj. Ta manka sam ga noko. Super. Kao duo za onvar sve to je duo, ajmo to. Ovo je to, red. Ne, meni je tam man došao ko nekaš. Te pitam, ako hoćeš ti sa svojim drugom 2-2 protiv mene mlađeg brata? Onako, zezancija, niste toksik. Ajde. Ovo. Evo ga, moj brat. Ajde, upali kreativ. Ja ću da isključim zvuk. Uglavnom... Vi budite u party channel, mi ćemo biti u game channel, okej? Okay? Dobro, dobro. A mater, ovo Slaviša promeni game channel. Čekaj. Jel se čujemo, alo? Oni nas ne čuju, hvala Bogu, mi... Ko je ovaj Xair Mio? A, to je moj. E, možete se prebaciti sa da obojica u party? Ma, jesmo party channel. A on nije, brat. Je. Yeah. Ne, moramo prvo ući creative i onda možete... Aha, a zato što je naš malo glupo da slušate vi našu taktiku i tako to, kapiraš? Da, ali moramo prvo creative ući, onda ćete možete. Pa dobro, ne nikakav problem, bože moj. A šta ti misliš, hoćeš pobediti? Ne. I ja bi isto to mislim. Ja me čuo to. Je me čujete, alo? A čujete, majmune? Čujem. Kako ja znam? Da. E, sada ajde, možete promijeniti u game channel. Ajde, ja sam u game channel. Vi se, brate, promijenite u party channel. Ali mi jesmo u party channel, vi morate u game channel. Pa jesam, piše default channel game. Ja sam njeko... Da. Mio, ajde idu game channel. Kako ti tri... A što si se naljutio na Rokija? Što si se naljutio na Rokija? Nije on ništa rekao, ni poslao. Ajde mi o tim dva. Ne! Ko je startao? Ako ti je trej... Šta? Nije mi ti bio. Nije mi ti bio, evo priznu sam da mi ne trije. Alo, a endajte, jer ne možemo ovako. Jer ja i ovaj, igramo svoj bloč. Brate, zašto si ti promenio tim? Al ne, neko je startao. Ne, nisam.
Endajte onda. A ne znam kako ja da endam, jedino ako pobedim ovo. Timo. Ma... Govore da ko govori? Ko govori? Ti govoriš. Ma šta? Oni. Rok je rekao da nismo trio. Aj, sad vi svičajte. A svičaj, Slaviša. Sam sam. Šalim se. Deset ćemo onda ću vidjeti. Pusti, pazi! A, sve sam stampan. Ne, ja ne znam da li mi je pokupan, pil sam ga fulo. Vjerojatno sam ga fulo. A dobro sam, dobro sam. Opet sam fula.
dođem ja. Tamo bit. Eto. Pazi! Tu dođi, tu dođi! Ne, evo, zašteklo mi je, 200 pinga su. One HP. 2 HP je ima. Ajde, kao zove me. Šta ja pomislim, šta ja mislim? No, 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 ja imam najgore aim ikad. Niko nema gore aim od mene. Alo. Čujem te. Pišem zadać. Šara, šta šara? Koja lekcija? Koja lekcija? Šta je to? Koji predmet? Da, čujem te. Pada lišće! Kupuj ljuljačku. Kupuje ljuljačku, šta? Čekaj, robotska ruka, valjda. Šta? Da. Niko ne ide. A? Ništa. Pišem zadnje. Okej, okay. A vinali su, diži. Ajme ti pomogni.
Šta da ti ja pomognem? A počnem, bit će... Slikam ti da... Okej, okay. A Gigi. A ne, ne znam ti ja hrvatski. A kaj znaš? Bilo što drugo sam hrvatskog i... Viktor, Viktor, added you as a friend. Šta? Šta? Ko je to? Znaš engleski? Koliko imaš engleski? Dva. Dva! Šalim se, dobio sam peticu jučer. A, to je to. Viktor, Viktor ima rođendan. E to, Viktor iz Beki. Napravimo, napiši imena parkova, trgova, pazeći, napiši sanje velikog početnog slova. Jel se Zrinjevac piše veliko? E, alo. Šta? E, idem ja. Idem ja. Ćao. Znaš da je Maksimir? Šta je? Maksimir? Ne. Kako vi imate takvu knjigu? Mi imamo drugčiju, ono. Ne znam. Pa drugačije, Parovin ti nije isto kao i Zagreb, samo da znaš. Samo da znam, a. Okay. Pa znam da nije isto. A, si sliko, je, kako se vidi dobro. Koji si razred? Ne? Četvrti ili peti? Peti. Peti, a? Ne, nisi. Kaj znaš? Pa znam da nisi četvrti si. Rekli su mi ovi. Pa oni su ti isto. Halo, mogu s vama. Ja ću ti igrat oni, solo scrima. Oni ti igrat isto. Kao ja. Halo. Ne. Pošla sam ti slima. Ne, ne, ne. Ti si četvrti razred. Ti si četvrti razred. Znači šta si ti imala 12? Šta? Ti si imala 12. Ne. A šta si, zašto govoriš da si imala 10 kad si imala 12? Nisam. Nego! Šta si imala 8? Kaj? Ne. Kaj? A šta si? 0.12, jel da? Rekao sam. Ne! Da jesi! 0.10, da. U koji razred ideš? Četvrti. A, u četvrti! Okej, okay, aj, aj, aj. Hrvatski, malo, koliko imaš iz matematike? Pa šta ti treba? Pa istina, koliko imaš? A? Ne znam. Znam pojem, iskreno. Ko su ti? Noah, Riley, Vadel i Janice su drugi. Ajmo,
meni učit, znači moram ponoviti pjesmicu. Glazbeni. Da ti otpijem, pa mi ti kaži za koju je ocjenu. Ne, ne, ne. Okej, slušaj me. Ne znam ja. Ne znam. Slušaj. Da, slušaj. Epo, eta, eta, epo, etuki, tuki, epo, etuki, tuki, epo, eta, eta, epo, etuki, tuki, epo, epo. Što ti priča? Ja mislim da ti izmišljaš. Pokaži locker skin. Evo. E. Ej, profesor, 110, koja je ocjena? Čekaj, jesi ti uopće poslušao pjesmu? Kako ide muzika? Kako? Si ti poslušao? Nisi. Sam je reci koju bi mi ocjenu dao. Ali... Ne znam, ne znam. Ajde uđi u arenu, alo, ajde uđi u arenu. Ajde, ja redio sam. Ne, ali normalno. Pa da, evo, redio sam. Ali ne, stvarno, hoću vidjeti koliko se gubi. Pa gubi, e, sad ću te reći koliko se gubi, ajde, ako hoćeš znat. Gubi ti se 60 bodova. Evo. Jesi sretan? Ne. Nisam! Da, ima... Šta da igram? Šta da igram? A igraj! Hoćeš da ti jako šaljem jedan link od mog Maxa. Od? Od mog psa. Šta od tvojeg psa? Gledaj, ti smo meni poček. Šta kaš? Zvan vas duos Moon. Moon. Znaš koliko se je na hajpan sad kaj smo mi ne Da vidimo... čekaj. Solo keys. Ovdje je u 3, u 4. I'm in, bro, I'm in default bro, with the sun. Šta? A iskreno, toliko me dobro poznaješ da, da znaš da se ne mislim. Ne, ne poznajem tu pravom životu. O, sve jedno znaš da te ne bi. A ti... My best friend. A dokad će ti biti samo mama, znaš ti već. Pa ne znam. Kako ti to nama lažeš? Kaj bi vam lažeš? Hoćeš da... Kada si kameru? Ne znam kada ti. Kako dobiti? Možda.
moraš biti aktivan, ali gledaj, ti si aktivan. Tebi, aj lako, još na dva streama ako budeš, dam ti moda. Jer ti si stvarno na svakom streamu. Kako i meni, pa sam da napokon odgovorio. Pa ne, ja sam tebi rekao da ću ti dati, dao sam ti. Pa ište malo. Znači mi ja još dva puta na streamu bude da ću ti moda. Ja sam tebi rekao da mora biti svaki dan, ono. Pa ti meni, da. Aj. Ja sam i imam kod tebe već 500 puta, moram. Ma nisi. Šta je ovo? Ja nisam ga ozirujem ga, pa sam ga makro, pa sam ga opet ili tako. Ma kaj je ovo? Ahaha, ja na vinaru sam. Bila. A što sad, ajde? Hoće dat kod. Koji serveri? Ovdje nisu dali kod, ovdje su, ako su tu dali. Tu su. Znaš, za koliko bi mi je ne prno facu? Ah. Oš igrat, horiraš. Ma, ne sad. Igra sam Indoos. Čekaj, 13 kvibak se 610 kuna. Alo. Šti? Žao, muta sam. Zašto? Ne znam, gledao sam neke, onda u 3 ujutro smo se mi zeskali. Samo mi je došlo i poključno. Da. A kako si... Čekaj. Čalim se, kupio sam neki 1000 V-Buck. I to je to. A nije ti. Kupio sam samo 1000. Pa nije ti onda... No, taj. Čujem ti nekog upo... A, to ti baš tako. Uuu. E, na, nije baš nešto. Try hard. Ovo je dobar. Daj smanji to. Ajde, još 10 ruka još. Još 10 ruka. Ovo je najbolja pjesma koja je ikad izašla na YouTube. A mene neće jade, ta. Ode, evo ga. Da li smanji to? Alo, daj mi probaj nazad na ovaj WhatsApp, na Viber, da vidim kakav mi je zvuk, kad me neko zove. Samo malo.
Čekaj. Daj me nazovi. Ma šta ćete, nemam tvoj broj. Daj napisat ću ti ga. Jooo. A napiši u chat. Da, na, na. Ma nisi, di si mi poslala? Na Discord. E... Pa evo, ale hh. Alex hh. Tako sam te ja nazvao. Gasim. Gasim.